njime dobrodošli u Mikša Games kanal. Danas ćemo igrati Minecraft doživljavanje. U prethodnoj epizodi smo se odselili i krenuli da pravimo kuću. Evo, nastavljam. Moramo po kamen da odemo. U prethodnoj epizodi smo krenuli već temelj da gradimo i završili smo ga samo po kamena. Da dovršimo sve ovdje sam ja počeo kamen da skupljam. 40. Kako će nam? Ne mnogo, ali to će nam biti skoro vreme. Neće biti mnogo, zašto sam završila ovo, mislim da je sasvim dovoljno i ne treba nam više kamena. Pa treba će nam mnogo drugo. Ovako trebalo da izgleda. Da, jeste. I sad dižemo ulicu. Imamo još ovdje gdje ima super. Dođe na 37. Pardon. Vi ste gdje, ja mislim 4, tako. Malo više, ali biti od prilike. Treba će nam još drveta. Ja onda uzmemo, već ovdje stoji jedno drvo. Dođe nam ovo metalo sekira. Mislim da će 20 takovih drvenca da biti dobro, sasvim. Ovdje imamo i vodu. Samo napravimo rudnika. Moramo napravimo, postavimo ovo ovdje. Ima metala, ima štapića, no, to ćemo napraviti štapića. Zapravo jedna sekirica stiže. Ajmo vidjeti. Koliko imamo? 12, još će nam napraviti. To je neki rudnik koliko ja vidim. Morat ću stepenice napraviti. Sljedeće vam biti nešto. 17, 18. I još 2. Pada mrak, morat ćemo da nađemo neko mjesto da spavamo. Ovdje ćemo postaviti sljedeće. Malo završiti. Da postavim kraj da spavam, pa ću sutra da nastavim rad. Lepo smo se naspavali, nešto smo možda lijepo sanjali. A sad idemo do drve. Stiže još 2 drva.
stavim tamo. Što ovo stepenice neki? Ovo je sad samo prvi sprat. Ostalo ćemo da gradimo tamo. Bak treba da nađem. Ugalj. Završim ovaj krov i prozore moram da pravim. Ne ću slijepi niše pošto nemam baklje. Mam još 20 drva, bit će dovoljno. Hoće. Ovo će biti za pod. Još 20 drva i neće škoditi. Samo da uzmemo. Kuća i nije baš nešto. Ali ne treba ni da bude, samo da imam krov nad glavom. Da, mislim da je sasvim dovoljno. Što 4 sasa. I jeste. Dosta drva imamo. Još. Da uđemo. Završimo. Sada probijemo. Ovo ne treba. Ako ćemo ovdje. 2. Tako da imamo spicati bar malo. 2. Ovdje ćemo 1, 2, 1, 2 i 1. Ovdje ćemo 1, 2, 1. Super. Sad kopamo pod. Moramo i vrata napravimo. Ovo je peska.